Ćao svima, vi gledate moj novi video i danas ćemo da proverimo stvari sa AliExpressa koje sam kupila za barbike, ali ćemo probati da ih obučamo na druge lutke. Prvo što ovdje imamo, to je ovakva odeća. Sad ćemo prvo da probamo na barbiku. Ovako ili ove pantalone, samo su se malo izgužvale. Sada će još imamo ovakvu majicu. I sad ćemo da obučemo na lutke. Evo i poklon koji sam dobila od njih, ovakve lepe cipele i ova ogrlica. Evo ovako izgleda lutka, skoro pa nigde ne bire konci, samo ovde, malo ovde i ovde, ali nije baš da jako vire, evo ovako izgleda iza. Baš lijepo gdje stoji. Ovako izgleda na Frankenstein i snimat ću sljedeći video moju kolekciju lutaka Monster High, Barbie, LOL, i ne propustite, pa možete da stavite zvono da bi vam došlo kada poruka kada izađe taj novi video. Ovako izgleda na Franki, malo joj je veliko. I sad ćemo da obučemo na neku drugu odeću. Evo ovako izgleda drugi komplet. Ovako ima isto ovakve pantalone kao i prvi, evo ovako izgleda, a ovako izgleda iza. A sad ću da pokažem na drugoj lutki. Evo ovako izgleda na Franki, malo joj je veliko zato što ona nije Barbie, a ovako izgleda iza. I baš mi se sviđa ova lepa majica i ove lepe pantalone. A sad ću da vam pokažem drugu odeću. Evo drugi komplet, ovako izgleda i baš je sladak, a ovako izgleda iza. Baš je lepa ova majica u linije, a ova suknja je ista kao ove pantalone, isti materijal. A ovaj materijal majice je baš lijep i mekan. Sad ću da vam pokažem na Franki. Ovako izgleda ovaj komplet na Frankenstein i pogrešila sam, ovo je u stvari haljina, a ne suknja i majica, iako tako izgleda. Evo ovako joj izgleda, malo joj je veliko, a ovako izgleda iza. A sad ću da obučem i poklon što su mi dali. A evo ovako je stoji ogrlica, a cipele su je male zato što je Barbie nosi manji broj. Evo obukla sam drugi kompletić na lutku i ovaj poklon. Ona može da obuče ove cipele i ovu ogrlicu. I evo ovako izgleda ova majica i suknja. Vidite kako je ovo lijepa suknja, ovako izgleda iza. I sad ćemo da obučemo drugi na Frankenstein. Evo ovako izgleda na Franki, baš joj je veliko, evo kako joj izgleda, pada joj. A ovako izgleda iza. I sad ću da pokažem drugi komplet odeće. Evo ovako izgleda zadnji komplet, evo ovako. I baš je toplo, ovo mojim lutkama će biti da baš toplo ove zime. Ovako izgleda iza, samo ovdje je baš čudno. Vidite, ovdje samo ima ovdje da se zatvori, a ovdje još ima ovoga. I baš je lijepo ovaj šal i ova suknja i ova majica. Sad ćemo da obučemo i Franki. Evo ovako izgleda Franki, baš joj lijepo stoji. Evo ovako izgleda napred, a ovako izgleda iza. Sad ćemo da proverimo cipele iz drugog kompleta. Evo ovako izgledaju sve cipele i čizme i patike. Evo kako stoje ove lijepe cipele. Sad ću da vam pokažem kako stoje čizme. Čizmama, baš joj lijepo stoje. I sad ćemo da još obučemo ove staklene. I evo ovako izgleda njima. Baš je bilo lijepo. A ovako izgleda u patikama. Samo su malo velike, malo. Evo skoro sam ove čizme se malo teško oblače, a izgledaju baš lijepo. A ovako izgleda iza.
Ja ovako izgleda u cipelama. Ovim lijepim cipelama koji imaju razne neke cvetiće i krila. Ovo su najlepše. Najlepše su ove i ove. A ove koje mi se isto baš sviđaju, one imaju kao neki kljuc sa srcem i dva krila. I ovdje neke razne ukrase. Gdje je baš lepo. A ove providne isto imaju neke razne lepe stvari. Ovako ili sa ove strane. Ovako sa ove strane imaju baš lepo ovdje cvet. A iza isto imaju ovaj lijep cvjet. Hoćemo još ovakvih videova što nađemo na AliExpressu za vas. Vidi mi se za lutke. Pokazivat ćemo vam što je dobro, što je loše. I stavit ćemo linkove dole i koliko sve košta. Pratite kanal, stavite lajkove i čao svima!